I dobrodošli u live stream, novi na kanalu Matkeza, ne više Matke. O, neko mi zove? Anči? Pa Discord, čekaj. Da? Ćao, Matkeza. Ko si ti? Ja sam fan. Koliko me pratiš? Svaki dan. A nisi bilo u chatu, nigde sam ti nisam vidio. Stidljiva sam, ne volim da pišem. A igraš igrice? Igram, naravno. A šta igraš najviše? Igram sve što ti igraš, Fortnite, bilijar. Bravo, a kaži mi, jesi slobodna? Zajedno uveče da igramo malo Fortnite-a. Jesam, naravno, za tebe, uvek. A možemo i nekad, ako budeš htela, i na piće da odemo. Pa mogli bih. To, na piće. Nadam se da si slobodna. Pa, jesam. To, da ne bude problema. Mislim, pitam samo onako, znaš. Anči! Sa kime pričam?